ja sam navikao da oni stalno biti da postala neka histerija, ne duše. Ovom nivou nepristojnosti se nisam nadao, ali, kao što rekao, ništa što me iznenađuje. Ništa što me iznenađuje, šteta što je. Bilo bi bolje da je drugačije, ali sad odlučio. U svakom slučaju, vas te stvari očigledno ne zanimaju, ali ne zbog vas ili nas, nego zbog građana ove zemlje. Ja mislim da je naša obaveza na tim stvarima javno govorimo, da kažemo svaki put kada se dogodi. Svaki put kad se dogode da jasno kažem, dogodilo se to i to, neki neće da osude, misle da je to dobro ispravno, neka i njavno, to je njihova stvar. Ali treba ljudi da znaju. Šta se dogodilo, kako je, kako je kolega Filipović snosio tada troškove potpuno sam, tako su, ja verujem, i mnogi drugi ljudi čija je imovina stradala. A da vas podsjetim, bilo je više razbijenih, demoliranih automobila ispred Radio Televizije Srbije u noć kada su Boško Obradović i Dragan Đilas dogodili korupu koji je upala na RTS. Ja mislim da su oni isto svi platili štetu na svojim automobilima, da to niko nije nadoknadio, da oni koji su ljude koji su upali na Radio Televizije Srbije ne voljeli. Ja koliko znam, možda grešim, možda nikom bolju informaciju, sve su to ljudi koji su vlasnici automobila platili sami. Dakle, to vam je, kako je neistina da su razbijeni automobili. Kako je neistina? Već ste vidjeli snimke. Pa imali ste snimke. Mislim da čak i vaša televizija pravila izvešta sa licenosti. Jeste vidjeli na tim snimcima, već samo budete malo pristojni. Dakle, jeste vidjeli na tim snimcima kako razbijaju ulazna vrata? Ja mislim da sam to čak i u krupnom kadru vidio, čuo se i kako tako kuca. A onda ulazu u ta vrata. I dok trče kroz one hodnike, imate kadrove uništenog inventara, ja mislim i oštećenih zidova i nameštaja, a onda se taj prilog završava kadrovima uništenih automobila, ispred samog RTS. Pa ja kažem, ne znam čiji je prilog, možda je vaš, stvarno ne znam. Ne, ali zaista, ako je vaš, nema ništa protiv. Ali mene čuje da vi kažete to je vaš prilog, a vi za to niste čuli. Mene zaista čudi da vi na vašem prilogu kažete sad da je vaš, vi ste videli razorene automobile, pa vas sve štitate, zašto mogu da to stane na ljudi. Znate šta ja mislim? Ja mislim da bi trebalo mnogo pažljivije da gledate svoje prilogi i da bi trebalo da pažljivije analizirate šta se sve dogodilo na događajima koje ste sami zabeležili. A da se mnogo manje bavite promocijom sadržaja jednog Milovana Brkića, jer je to E, pošto ću vas poslušati kad ste me terali i bili na sednicu sada, hvala vam puno što ste bili na našoj konferenciji. Dođite ponovo ovo. Mogu jedno kratko pitanje, samo kratak odgovor, stvarno u rečenici. A ne, ali je, jako je bitan, nikad niste, jedno kratko. A zašto bežite uvek kad ja postavljam pitanje? Kratko je pitanje. Da li su državljani Crne Gore učestvovali u trgovini oružja? A pobegu. Dame i gospodo, poslanička grupa Srpske napredne stranke sazvala je ovu konferenciju za štampu, pre svega zbog događaja koji se desio jutros u atmosferi sveopšte hajke na Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku i sve naše članove. Jedne potpuno bezumne histerije koja je u potpunosti prožeta i javnim pozivima na golo nasilje, a koju generiše Dragan Đilas sa svojim Vukom Jeremićem, Boškom Obradovićem, Bastaćima, Miljušima i ostalim fašistima. Dočekali smo da je jutros naš kolega, a član gradskog veća u gradu Beogradu, gospodin Gavrilo Kovačević, brutalno pretučen pred kućom u kojoj živi sa svojom porodicom. Pretučen divljački, bejzbol palicama, pretrpeo je ozbiljne povrede i ostaje samo da se pitamo da li ima kraja stalnim pozivima na otvoreno nasilje i protiv Aleksandra Vučića i protiv istaknutih funkcionera Srpske napredne stranke, ali izgleda protiv svakoga ko je naš politički predstavnik ili je makar običan član. Dakle, da li su na ovo mislili kada su pozivali, kao što je to činio Boško Obradović, da se Goran Vesić i rukovodioci grada Beograda šišaju do glave, posipaju crvenom farbom i razlače po ulicama? Jer su na ovo mislili kada su kroz usta onog svog Siniše Kovačevića
nedavno slali poruku ima da bijemo. Jer čovek je to rekao. Ja ću da bijem, pozivam i vas da bijem. I svima da ih bijem. To je bilo pre mesec dana, nepunih mesec dana. Ima li bilo kakve granice koju hoće da poštuju i neće da pređu ljudi koji se očigledno ne bave ničim drugom, do emitovanjem konstantne mržnje i samo pozivima da se koriste vešala, da se koriste motorne testere, da se politički obračunava, a onda i fizički obračunava, pa organizuju linč rulje, pa na nacističkim lomačama knjige pale, a ljudima, funkcionerima Srpske napredne stranke, dolaze pred kućni prag. I tamo, besomučno orgijaju, činili su to nekoliko puta, Goranu Vesiću. Naše je jedino pitanje, ko stoji za ovoga, da li su inspiraciju za sve ovo našli upravo u tom opsedanju domova funkcionera Srpske napredne stranke, oni koji su došli pred dom naše kolege Gavrila danas, inače pristojnog čoveka, čoveka koga će vam svako reći, svako koga poznaje, nije uopšte bitno da li je član stranke ili nije, da je dobar, pošten, vredan, da nikad u životu ni sa kim nikakav problem imao nije. Dakle, da li je onda jedini mogući motiv za ovako nešto politički, odnosno da li se upravo u ovim porukama koje Dragan Đilas, njegovi Bastaći što dave kesama ljude, njegovi Miljuši što na nacističkim lomačama knjige pale, Obradovići, Ljotićevci, fašisti emituju. A ono što su radili jutros, evo ovako to izgleda. Ovako to izgleda. Ne znam da li je ovo delo pristojnog, civilizovanog, kulturnog čoveka, da li ovo ima neke veze sa mirom, tolerancijom, demokratijom, slobodom, bilo kakvom i bilo čijom. Dakle, sa ovakvim zverstvima Srbija, nažalost, mora da se danas suočava zato što se takva atmosfera generiše, takva histerija pravi i što su apsolutno sve granice neki ljudi u stanju da pređu. I onda dođe ovde neko ko sam te i takve stvari grozote izgovara, Boško Obradović dođe ovde danas i priča o nasilju nad ženama. Da vas podsjetim, on i njegovi su dve novinarke, vaše koleginice, pretukli kad su orgijali isto tako ispred jedne privatne televizije. I on se sad našao pametan da priča o nasilju nad ženama. On koji upada u kabinet predsednice Narodne skupštine Maje Gojković. Modrice ženi napravio. Ali njim i njegovim već 100 puta prežvakanim besmislicama nećemo da se bavimo ništa detaljnije danas. Za njega imamo samo jedno pitanje, aktuelno ovih dana, a to je kako mu je profesor Lompar, da li ga je video skoro, hoće li da ga primi na neke konsultacije, možda ima šta da mu kaže na temu Boškovog diplomskog rada. Da li su se skoro videli ili čuli? Poslao je Dragan Đilas posle Boška Obradovića svog portparola ili valjda najbolju i najbližu saradnicu Mariniku Tepić, da vam još jednom pročita neke tekstove iz tabloida Milovana Brkića, jer ništa drugo i ne rade očigledno ovih dana, osim što besomučno lažu i mažu, a onda se petljaju tim svojim lažima, kojim prosto u grlu zastaju, pa izgleda moraju sami da priznaju posle šta su sve slagali i koliko su samo mnogo pogrešili. Pa to izgleda rade i dalje, znate, onako baš kao dete koje kada uhvatite u laži, uzme pa non stop laž ponavlja. Pa se valjda nada da će time da mu se situacija malo popravi, a u stvari neće, naravno, i dok odrasli samo gledaju i odmahuju glavom, to dete to tako priča i vergla, ali hvala im puno. Dakle, hteli smo da se zahvalimo što su pokazali koliki su lažovi, što su priznali sami da su od samog početka, kada su počeli ovde da vam prepričavaju te sadržaje iz magazina Tabloid Milovana Brkića, pričali notorne budalaštine. Pa sad moraju da se ispetljavaju, ali im to izgleda ne ide baš najbolje. Priznali su, dakle, da su lagali o tome da je Srbija izvozila bilo kakvo naoružanje u Ukrajinu. Priznali su da je, izgleda, kao što i ti papiri kojima sad mašu pokazuju, kupac firme iz Poljske. Nathan ili Nathan, kako god hoćete to da zovete, na kraju su morali da priznaju. Dakle, da su od samog početka lagali, kao što su i priznali. Da iza svega stoga stoji firma mame uzbunjivača, dakle, Dragan Đilas i Marinika Tepić najdirektnije sarađuju sa mamom uzbunjivača, oni stoje iza te priče, te firme i očigledno sve ono što pokušavaju
danas nekakvim papirima da pokažu, samo je jasan dokaz da su u tome doguša. I kad vam pokažu onaj papir na kom se vidi da je upravo ta firma radila izvoz, a da ga je radila u Poljsku, oni ne rade ništa drugo nego pokušavaju, izgleda da se dogovore ko je tu veći problem napravio, ko je tu masnije lagao, ali hvala im puno što to rade, jer time na najbolji način pre svega o sebi govore i pokazuju koliko Srbija treba da veruje bilo čemu, ali bukvalno bilo čemu što iz usta tih ljudi izađe. Znate kako je počelo, rekli su ide nešto iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, sad im je to nekako nestalo iz priče. Sad su na to potpuno zaboravili, nego pokušavaju da se objasne da li se firma mame uzbunjivača zove ovako ili onako. Ali nema veze što je to sve isti vlasnik, ista kasa, ista kuća. Pokušavaju na neki potpuno čudan, za nas veoma duhovit i zabavan način, da objasne da nisu mislili ono što su rekli. Pa ko nomad za onu knjigu što su palili kad su objašnjavali nije to tako bilo, nismo to mi. Pa 15 dana ponavljali, ma to je neko drugi radio, i upirali prstom i u Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Posle 15 dana morali su pred novinarima da kažu jesmo, mi smo palili, ali šta ima veze. E tako i sada, od one prve priče čuli ste jedno 5-6 varijanti umeđu vremenu, ali na kraju se opet ispostavlja, pa jesmo, mi smo lažovi, kažu oni, Đilas i Marinika Tepić, jeste to naša firma i mama od ovog našeg sve radila, ali opet ko ono za knjigu, ali šta ima veze. I baš je dobro što to rade i s naše strane imaju samo podršku i ohrabrenje da to tako nastave, jer što više to tako rade, što duže to tako nastavljaju, samo jasnije pokazuju celoj Srbiji ko su, šta su, kakvi su i koliko im treba verovati kada je o bilo čemu reč. I potpuno je jasno, pošto su oni doguše u tim poslovima očigledno, pošto oni očigledno računaju na neku dobru ličnu zaradu od te vrste poslova, zašto oni žele da se namenska industrija u Srbiji uništi? Zašto žele da nastave tamo gde su stali, onog momenta kada ih je narod sa vlasti oterao, da uništavaju taj sektor? Očigledno tu ima mnogo prostora koji bi oni voleli lepo da iskoriste za svoju ličnu dobit i dobrobit. A da podsjetimo, izvoz u tom sektoru u Srbiji je za poslednjih manje od 10 godina možda nekoliko puta povećan. Možda je čak reč o povećanju od 10 puta. I to je možda najbolji pokazatelj da li se nešto uništava kako oni pričaju ili malo drugačije, ili je ipak potpuno drugačije. Dakle, da se taj sektor podstiče, da se u njemu danas pametno, domaćinski radi i da od toga imaju korist svi. Kako firme koje se bave proizvodnjom, tako i država čiji izvoz raste. A oni koji su to sve lepo uništavali, pa nije se znalo ni koliko ljudi radi danas, a koliko sutra, a i za te što igrom slučaja rade, koliko će da ostanu i koliko su i male plate i koliko će da se smanjuju i koliko će da pada izvoz, samo da se vrte kombinacije i da se pune džepovi. Oni očigledno smatraju da smo svi, mi, s Marsa pali i da niko od nas, na primjer, nema internet, pa da vidi da budalaštine, notorne budalaštine, koje izgovaraju svakoga dana, uzimaju iz tabloida Milovana Brkića. Znate šta je to? To su one novine koje najodvratnije stvari koje ljudski mozak da smisli može, pišu. I pišu o Aleksandru Vučiću, pišu o drugim ljudima iz Srpske napredne stranke. Dakle, ono što je pristojnom čoveku odvratno da čita, to taj magazin tabloid piše godinama, a sada, 2019. Pametni Dragan Đilas i Marinika Tepić te stvari iz naftalina vade i to što je odvratnom čoveku muka da čita, oni izgovaraju i pričaju o tome kao da prosipaju ne znam kakvu fenomenalnu pamet. Tako da vas ne začudi, ako se pojave ovde Dragan Đilas, Marinika Tepić pre svega, ali možda i sam Boško Obradović, i pričaju odvratne stvari poput toga da je Aleksandar Vučić sopstveno dete ubio, da znate da su to pročitali iz istog tog tabloida. Dakle, to je taj nivo tekstova, to je taj nivo odnosa prema informacijama koje su tačne, istinite i interesuju javnost. I ovo što su pričali danas, naravno, iz istog izvora, ako vas bude zanimalo, možete da vidite kad je to bilo, gde su to objavili, ali upravo ovi iz tabloida koji su, uzgred budi rečeno, veoma zadovoljni takvim razvojem događaja. Pre, čini mi se, 3 ili 4 dana, Višekruna, onaj iz tog tabloida, pun ponosa, oduševljen čovek, ozaren u licu, daje izjavu za neki tamo obskurni portal sa YouTube-a i priča čovek. E, znate šta, ovo sad što pričaju Đilas i Marinika, pa to su sve naši tekstovi, to su sve naše priče.
Kao, malo nam je žao što pre 2-3 godine kad smo to objavljivali niko nije obraćao pažnju na nas, ali da znate ljudi, to su sve naše informacije i mi smo sada glavne zvezde. Dakle, ako vam to kaže Milovan Brkić, ako vam to kaže njegov tabloid, potpuno vam je jasno onda o čemu je reč i o kakvom je tu nivou brige za istinu, istinitost reč i koliko je to sve zaista važno i tačno. Da ne misle da je bilo ko s kruške pao u ovoj zemlji. Sve što se tiče te priče, upakovali su oni. Dakle, Dragan Đilas, Marinika Tepić, ne znam da li su Bošku dali neki deo ili on još uvek mora da se pozabavi svojim diplomskim, nešto ga mentor izbegava ovih dana. I da se Vlasi ne dosete, onda su ubacili tu kao advokata Gajića iz Jeremićeve stranke. Ali potpuno je jasno, reč je o istoj ekipi koja očigledno ima svoj lični interes, a taj interes je po pravilu na štetu Srbije, na štetu u ovom slučaju namenske industrije, ali bukvalno svega što je za državu dobro i što je za građane Srbije dobro. I zato slobodno nek nastave da pokazuju da je taj njihov interes pljačkaški, razbojnički, ono što njih zanima, nek pokazuju građanima šta je suština cele priče, kako danas, tako i u svemu drugome što rade i mi smo uvereni, mi Srpske napredne stranke, da će to da bude samo dobro, samo lekovito za ovo naše društvo i za ljude koji treba da vide i razumeju ko je ko i šta je šta. Ali ono što moraju da prestanu da rade, što nikakve veze nema sa njihovim blatom u kom mogu sami da se valjaju do mile volje, to je da već jednom prestanu da pozivaju na konstantno nasilje, da već jednom prestanu da nasilne metode primenjuju. Kakva sreća je za bilo koga u ovoj zemlji ako se nekom čoveku, kad krene na posao ujutru, dogodi ovako nešto? Šta je tu dobro? Šta je tu pametno? Hoće oni koji od jutro sejere po društvenim mrežama na ovakve scene da objasne nekome kako će Srbiji od ovakvih slika biti bolje? Jel ovo nešto što treba da bude prihvatljiva cena? Zbog čega? Da bi se neko koji je navikao da bude na vlasti, pa mu sad teško pada što na vlasti godinama nije, na tu vlast vratio. Jel ovo vredno? I suze možda nečije porodice. Nečije želje da još 619 miliona usmeri ka računima svojih firmi. Jel ovo vredno nečije želje da možda još 25 miliona u nekretninama stekne? Dakle, ovde apsolutno ničega nema što je dobro za Srbiju, ovde apsolutno ničega nema što predstavlja bilo kakvu sreću za građane ove zemlje, dok se mi bavimo onim stvarima koji određuju budućnost Srbije, onim stvarima koje odgovaraju na potrebe naše zemlje da se usavršava, razvija. Raspravljamo u budžetu, raspravljamo u duplom vremenu, raspravljamo u potpuno demokratskoj atmosferi, civilizovano i pristojno. Oni koji primaju platu kao narodni poslanici, a ne nalaze za shodno ni na sekund da u tu salu uđu i da u tom demokratskom postupku učestvuju, dolaze ovde da bi sami sebe još malo blato mazali i pred celom Srbijom svoje tako umazano lice pokazivali. Svaka im čast, samo nek nastave, ali sa ovakvim stvarima već jednom da se prestane more. A da je reč o ljudima bez ikakvog kredibiliteta, to je potpuno jasno. I to nije od juče, to je nešto što traje jako dugo i na temu tog kredibiliteta i do sadašnjeg rada tih ljudi, reći će vam nešto više koleginica Božić. Izvolite. Dame i gospodo, Marinika Tepić, čobanu, Živku, persona je bez trunke dostojanstva, koja svoju moralnost dokazuje konstantnim preletanjem iz stranke u stranku, a besumučno laže i obmanjuje javnost izmišljanjem nepostojećih afera kojim pokušava tu javnost istu da uznemiri i pokušava da napravi incidentne situacije. A sve to potkrepljeno politikom, videli smo i to pre jednog časa na konferenciji za štampu, potkrepljeno politikom tabloida Milovana Brkića, izučavanjem svega onoga što je Milovan Brkić kroz takav tabloid provukao pre 4 godine i provlači i dalje. Dakle, Marinika Tepić čobanu Živku, da objasni građanima Srbije, pre svega, s obzirom da voli da se bavi aferama i da izmišlja takozvane lažne situacije i incidente, da pokušava da napravi i da uznemiri javnost incidentnim situacijama, da objasni društvu i Srbiji zašto je, dok je bila pokrajinska sekretarka za sport i omladinu, smenila Darka Parežanina,
sa mesta predsednika Sportskog saveza Vojvodine? Šta je razlog za smenu Darka Parežanina? Šta je to Darko Parežanin otkrio? Kakve su to malverzacije koje su se dešavale u pokrajinskom sekretarijatu na čijem je čelu bila Marinika Tepić, Čobanu Živku? Sledeća stvar. Marinika Tepić, Čobanu Živku, da nam objasni na koji način je organizovala svetsko prvenstvo u Banatskim Šorama. Ja molim nadležno tužilaštvo da se najzad pozabavi ovim pitanjem. Ako znamo da je odvojeno preko 2 miliona dinara za ovu manifestaciju, a isto tako znamo da Banatske Šore nisu podvedene pod sport, na koji način i pod koju namenu je Marinika Tepić Čobanu Živku potrošila 2 miliona dinara iz kase građana Republike Srbije i pokrajine Vojvodine? Na osnovu čega je finansirala fudbalske klubove u Vojvodini? Direktnim putem, dakle, apsolutno bez ikakvog uplitanja lokalne samouprave, koja tu nije imala ni pravo glasa. A podsjetiću vas da su svi lokalni klubovi bili u beton ligama. Dakle, apsolutno nepoznati. I podsjetiću vas takođe da su najbolji sportisti u vreme dok je ona bila pokrajinski sekretar ostali bez svojih nagrada. Takođe, podsjećam da je kroz izmišljeni projekat Sek za početnike udruženja Skaska renovirala celokupnu kuću tada visokog funkcionera Lige socijaldemokrata Dušana Jakovljeva. Projekat Sek za početnike služio je samo za ispumpavanje novca, opet novca građana Vojvodine i građana Srbije. Podsjetiću, on je koštao neverovatnih 6,7 miliona dinara. U Pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu tvrde da su pronađene na stotine predmeta nenamenskog trošenja sredstava građana Republike Srbije i Vojvodine. Dakle, nema namenskog trošenja i pravdanja tih sredstava. Jedan od takvih jeste i finansiranje jednog fitness kluba, na osnovu kog je inspekcija čak utvrdila da ne postoji, da na adresi na koja je navedena u projektu stoji privatna kuća bez ikakvog fitness centra. Za potrebe svog pokrajinskog kolege, koji je inače naveden u adresi kao nosilac projekta i čija kuća stoji na adresi koja jeste u projektu, potrošeno je 1 milion dinara novca građana Srbije. Tepić je takođe 2014. sprečila da se u zgradi tadašnje njene partije, podsjetiću, bilo ih je mnogo, smesti Nacionalni savet Roma, što je dokaz da se iza lažnog antifašizma krije apsolutno sve sem borbe protiv fašizma. Podsjetiću vas i na sraman napad na novinarku RTS-a Mašu Ivkov i na njenog oca, cenjenog akademskog slikara Zvonimira Santrača. Udruženje novinara Srbije nije ostalo nemo na ovaj incident, kada je stalo u odbranu novinarke, jer je Marinika Tepić pokušala lapsus da pretvori u politički incident. Tepićeva je takođe, dok je bila vlast, fašistički delila decu na vašu, našu, njihovu. Takođe, Vršcu je otela 5 miliona dinara samo zato što su legitimni predstavnici lokalne vlasti, koji se nisu dopali, jer nisu iz njene političke opcije, bili na otvaranju fudbalskog igrališta za decu. Takođe bih pitala Mariniku Tepić, po kom osnovu je vodila svog muža u okviru zvanične delegacije pokrajine, kada je bila sekretar za omladinu i sport, sa sobom na inostrana putovanja? Tom prilikom, koliko znamo, isplaćene su dnevnice, devizne dnevnice i njoj i njenom suprugu. Dakle, ovaj spisak koji sam vam navela, afera na koje Marinika Tepić mora da da odgovor, a na pojedina pitanja zamolila bih i da tužilaštvo odreaguje. Ovo nije konačan spisak. U budućnosti i u narednim danima pozabavit ćemo se temama koje se vežu za ovo prezime i ime, a indikativno je, znači, da Tepić, Čobanu i Živku, Marinika, ima što da objasni građanima Srbije. Dakle, kao što ste čuli, traje to jako dugo i očigledno kad je o tim ljudima reč, trajeće sve dok budu bili na javnoj sceni. Dakle, to su stvari koje Srbija dobro zna. Ako su stvarno suštinski zainteresovani da, kako kažu, se bave nekim aferama, eto, ovo bi bio jedan kraći spisak, čuli ste, nekompletan, onih pitanja koje se neposredno tiču njihovih afera. Pa možda ne bi bilo loše da počnu od ovog. Srbija danas ne želi da ima bilo kakve veze sa tim i takvim vremenima,
sa tim i takvim ljudima. Srbija danas nije svet magazina tabloid i ljudi koji se sopstvenim lažima dave. I slobodno oni na svojim konferencijama za medije objašnjavaju ko je od njih veći lažov, ko je tu koga prevario, nikakav problem sa tim nemamo. Ali još jednom, najoštrije osuđujemo svako nasilje koje se sprovodi sa političkim motivima, u slučaju kada je reč o ljudima, kao što je naš kolega Gavrilo, tu ne možemo da vidimo ni jedan drugi motiv, ali pozivamo kao ozbiljni ljudi nadležne da ustanove kakav je motiv iza cele priče, ko su počinioci i naravno tražimo da u skladu sa svojim ovlašćenjima reaguju i da u tom slučaju obavezno do pravde dođemo, a naše kolegu pozdravljamo i želimo mu da bude dobro, da se svojoj porodici vrati. Boriti se za Srbiju danas podrazumeva da na sebe moraš izgleda da preuzmeš i određeni rizik, jer znaš da preko puta imaš one koji nikome sem sebi ne žele dobro i koji su, nažalost, spremni na sve. Ali i to narod jako dobro vidi, jako dobro razume, pa baš zbog toga jako dobro pravi razliku između tih i takvih i onih drugih koji su spremni da za Srbiju pošteno rade, ne ugrožavajući nikog. Izvolite vi ako imate nekih pitanja. Koje vam je pitanje? Zvolite, recite. Dajte pitanje. Neki od ovih stvari su u postupku. Ovo nema nikakvih problema, znači naša je konferencija za štampu, mi vam odgovaramo na pitanje. Ništa se vi ne brinite. Ništa se ne brinite. Dakle, slobodno, dajte sva pitanja. Može. Ali imate još pitanja? E, ajde, dajte slobodno sva pitanja da bismo i drugima dali priliku da nešto pitaju. Ako imate. Jel želite da odgovaram? Ako želite, slobodno dajte pitanja, sva, i onda ćete dobiti odgovore na svako. Znate da je uvek tako. Nikakvih problema nemamo sa tim, na sve da odgovorimo vrlo rado. Jel želite? Imate još neko? Slobodno, znači, jel imate još neko pitanje? Nemate? Dobro. Više ovih stvari već jesu. Dakle, i prijavljene i njima se bave nadležni organi. Ne mogu da vam kažem za svaku, ali više ovih stvari svakako da. I kao što ste čuli, ima toga dosta. Ima toga dosta i sigurno je to ozbiljan posao. Treba istražiti sve lepo, natenane, potanko. I videli ste neretko taj posao kad je ozbiljan i veliki. Podrazumeva i neki postupak koji ume da traje. Sećate se kada je još Verica Barać pisala o tome šta radi Dragan Đilas preko svojih firmi na RTS-u i kako se trguje sekundama na RTS-u. Sećate se kad je to još bilo? To je bilo 2011. godine, čini mi se. Kada je, izvinite, jel vam smeta da odgovorim? Dobro. Dakle, ako vam ne smeta da odgovorim, sećate se još 2011. godine. Je u izveštaju Vladinog saveta za borbu protiv korupcije navedeno tačno šta rade firme Dragana Đilasa kada trguju sa RTS-om, sa RTS-ovim sekundama. A što vama smeta da vam odgovorim na pitanje? Pa što ne dozvolite da ja lepo vama odgovorim na pitanje kad ja vas uvek pozovem da vi svoje pitanje postavite, ako imate još pitanja da ih postavite slobodno sva. I sačekam da čujem vaš... Ja lepo pozovem vas da čujem vaše pitanje. E, i kad vi postavite lepo svoje pitanje, šta vam je problem da sačekate pristojno da odgovor čujete? Je li teško? Dobro, znači teško vam je da čujete odgovor. Dobro. Jel hoće kolege nešto da pitaju? Pošto ste ponudili, jel hoće još neko? Neće. Dobro, eto vidite, neće kolege. Dakle, može, sledeće pa ću ja da završim prvo i nastavit ću. Da bome. Tako je. Dakle, prvo da vam dovršim odgovor na ovo prvo pitanje. Kao što ste videli na slučaju Đilasa i trgovine RTS sekundama, bila je to 2011. godina, vi me ispravite slobodno ako grešim, pošto vidim da baratate materijom, to ste dobro izučili. Kada je Verica Bradić pisala o tome da su firme Dragana Đilasa
u povlašćenom položaju. Podgovaramo o tome kako nekada taj postupak, iako se na oko čini da traje malo duže, ipak dovede do toga da se pokrene i zvanična istraga i da se tačno zna kome se šta stavlja na teret, šta kome treba da se dokaže ili ne. E, vidite, to vam je bilo 2011. godine, ako se dobro sećate. I to je pokrenuto, to ste sigurno ispratili, pošto sve to jako dobro pratite. Imali ste slučaj da su ljudi iz Direct Medije, Đilasove firme i ljudi iz marketinga Radio Televizije Srbije postali zvanično predmet interesovanja nadležnih organa. I veoma je pokrenuto, kao što znate, vaše su kolege i pisale o tome. Sad je postupak u toku. Da, sad je postupak u toku, a vaše su kolege i pisale o tome šta su tačno radili i koliko je samo veliki nivo štete. I to ne za, ne znam, Dragana Đilasa, njegovu firmu ili nekog iz tog njihovog klana, nego za građane ove zemlje, jer je reč o novcu javnog servisa, reč je o novcu RTS. Dakle, koliki je samo veliki nivo štete, čak se milionima evra meri, koje je tom prilikom potencijalno napravljen. I znate, od tvrdnje iz 2011. godine, da Đilasove firme imaju povlašćeni položaj, da mogu da trguju reklamnim sekundama u odnosu kupljeno-prodato 1:10. Do prošle godine ili ove godine, neko bi rekao prošao je veliki period. Ali kao što vidite, pravda nalazi svoje puteve i kada se institucije nečim bave, a naravno da nisu htjele da se bave u vreme Dragana Đilasa, kada je sve držao pod svojom šapom. Ali kada se institucije oslobode, što danas jeste slučaj, kada im se da prostor da svoj posao obavljaju, onda neke istrage mogu i da se započnu, a onda i neke istrage mogu i da se privedu kraju, čemu se naravno svi nadamo. Jer mi pre svega verujemo u pravnu državu, u sistem, u te institucije i u njihovu sposobnost da zaključke na odgovarajući način izvedu i da na kraju utvrdimo crno na belo je li neko za nešto kriv ili nije. Naravno da je više nego sumnjivo kada vidite kako je Dragan Đilas poslovao preko svojih firmi sa RTS-u. Znate, taj odnos 1:10 nije imao niko drugi. Imale su samo njegove firme. I to kažu svi koji su se tim bavili. To kažu i ljudi koji su i sami trgovali sa tim marketinškim vremenom. To kažu i ljudi iz medija. To kažu i ljudi koji su se, poput Vladinog saveta za borbu protiv korupcije, bavili izučavanjem tih pojava. I kako na slučaju RTS-a, tako je bilo u sijasa drugih slučajeva. Tako je bilo i kada su poslovno sarađivale firme Dragana Đilasa, koji je tada bio gradonačelnik, sa ustanovama grada Beograda, pa kad pričamo o televizijama, i sa tada gradskom televizijom Studio B, ali i sa državnim preduzećima, kao što je Telekom Srbija. Dakle, to su sve stvari koje očigledno sumnju bude, ali ja mislim, pružaju dobar odgovor. Pružaju dobar odgovor na pitanje, pa ima veze sa vašim pitanjem. Ima veze sa vašim pitanjem kako idu istrage i ja samo pokušavam vama da izađem u susret i da vam pružim odgovor. Kako se to odražava na tok postupka i kada se šta desilo, da li ima ili nema veze sa tim kada postaje predmet istrage. Dakle, tu su stvari potpuno jasne. Interes društva je da se te stvari raščiste. Ne može da ostane obavijeno nekom maglom. Da li je moguće, da li se igde u svetu dogodilo, da čovjek poput Dragana Đilasa ima nekih 70.000 evra potencijalno zarađenih pre nego što je počeo da se bavi politikom, a onda kada odlazi sa funkcija, da ima, koliko beše bilo, vi ste to pratili bolje od mene, još 619 miliona evra prihoda na njegove firme. A jeste pratili to? E, ja sam siguran da ste pratili, mislim da vi znate da je to baš 619 miliona evra na, čini mi se, 4 njegove firme. Dakle, sve to imam puno veze sa tim kako je radio sa RTS-om, sa tim kako je radio sa gradskim ustanovama u vreme dok je bio što ministar, što gradonačelnik. I to je dobar pokazatelj u kom smeru treba ići. Kada se pitate kako je 619 miliona evra Dragan Đilas zaradio dok je bio na tim funkcijama. Druga stvar koju ste me pitali. Pitali ste me na koga mislimo kada kažemo da su ovo uradili. To treba da utvrde naravno nadležni organi. Ja vam sve vreme pričam. Dakle, mi nemamo potrebu da se sa političkim neistomišljenicima na ovakav način obračunavamo. Bilo šta slično. Dakle, mi nemamo potrebu da bilo kome želimo zlo, a nekome ovako nešto i pomisliti, a kamo li uraditi. To je zlo. Dakle, ja vam kažem da Srpska napredna stranka nikada nije pribegavala ovim metodama. A vidite kome se ovo dešava. Našim
kolegama, našim funkcionerima i našim predstavnicima. Dakle, Srpska napredna stranka kaže da u institucije veruje i očekuje da će te institucije da nađu neposredne izvršioce ovako nečega i da će uspeti da dođe do odgovora ko je ovo motivisao, ko je ovo podstrekivao, ko je ovo eventualno i naručio. Dakle, nas zanima da čujemo punu istinu i da vidimo odgovornost za nekoga koji je u stanju da ovako nešto uradi ili da ovako nešto naruči, odgovornost za ono koji je u stanju da ovako nešto poželi. Pa ako je samo na nivou želja, mada nije ni to samo, ona je pre svega politička. Jer znate, kada ovi Đilasovi kažu mi hoćemo njih da bijemo, misle na nas, na Aleksandra Vučića i ljudi iz Srpske napredne stranke, to znači da vi želite ovako nešto. To znači da pozivate na ovako nešto. Šta je rekao onaj Njihov Kovačević? Ja ću da bijem i ajde svi da ih bijem. E, jel na ovako nešto mislio čovek? To je pitanje koje sam ja postavio. Jel njihova poruka, mi ovakve stvari želimo? Ili kad je Boško Obradović rekao, sad nek se spremi Vesić, da njega ošišamo, da ga polijemo crvenom farbom, da ga razvlačimo kao što su onu ženu čerečili u Južnoj Americi. Dakle, jel to znači ovakve stvari želiti? Jer to znači možda podstrekivati ljude da ovakve stvari radi. Znate da se neretko priča o tome, neko je nešto rekao na račun nekoga, pa sad taj kaže targetiram i crtam i metu. I zbog toga se ja osjećam ugrožen. Kada pričate, a konstantno to rade, ovi iz Đilasovog okruženja, te njegove Marinike, Ljotićevci, Obradović i tako dalje, konstantno pričaju da se sa Srpskom naprednom strankom i našim članovima treba obračunavati. E, da li to onda znači da ovakve stvari priželjkuju, da neko smatra da je ovo na bilo koji način lepo, dobro, za Srbiju korisno. To je ona vrsta političke odgovornosti koja mora da se, to je ona vrsta političke odgovornosti koja da se uspostavi mora. Ne mora niko da strada, ali potpuno je pogrešno, sumanuto je ovakve stvari priželjkivati kao što oni radi. Ovakve stvari prizivati kao što oni radi. Sumanuto je. Ne mora da se dogodi nikada, ali je katastrofalno da bilo kome šaljate poruku da je ovako nešto dobro, da je ovako nešto lepo, a samo ako se desi nekom iz Srpske napredne stranke, onda je dobro i korisno. Šta vam drugo govore ti ljudi koji, poput Boška Obradovića, svakoga dana, ali svakoga dana kažu mi ćemo vlast na ulici da osvajamo, mi ćemo njih motkama da oteramo. Šta vam drugo govore ljudi koji za nas preporučuju, treba da, pogledajte, toga ima ne jednom, nego pet puta, da će nas da bace u Savu, da se tamo davimo ili da plivamo, šta god su rekli. Pa šta vam drugo? Pa ko? Pa oni. Znači, to je konkretno za Savu rekao Jovo Bakić, a pored njega je sedeo Dragan Đilas i aplaudirao mu. Jel se sećate toga? Šta, za Savu? Ili, pitate me za ono što je rekao za Drinu. Evo, sad ću odmah da vam kažem. E, vidite, to vam je... Da, naravno. Znači, naravno, suđujemo sve. Znači, ovako. To vam je odličan primjer. Koji pokazuje o kakvim je licemerima reč kada pričamo o ovom Đilasu, Lutovcu, Bošku Obradoviću, Mariniki Tepić i tako dalje. Jovo Bakić kaže da mi treba da se davimo u Savi. A znate šta oni rade? Pa znam ja šta ste vi mene pitali i šta vi nećete da čujete. Vi nećete da čujete da je to isto. Vi nećete da čujete da je to isto kao kada je Vacić rekao da će nekoga da gura u Drinu. Da je to isto. A ovi su, Đilas, Lutovac je pored njega sedeo tada. Pazite, Đilas je sedeo pored Bakića, Lutovac sedeo pored Đilasa. Znate šta su rekli Bakiću na reči da mi treba da se davimo u Savi? Rekli su mu bravo. Aplaudirali su mu. Pa postoji snimak. Pa pogledajte snimak te večeri, pa ih pitajte sada. Njima je katastrofa kada neko kaže da će nekoga da gurne u Drinu. I mi se slažemo. Nikakav problem nema da to kažemo. To ljudi ne valja. Znači, to ništa nije pametnije od onoga kada neko kaže SNS da davimo u Savi. Mi smo razumni ljudi. Dakle, niko od nas nema problem da kaže ne valja ljudi pretiti na takav način. E, a ja vam sad, šta vam sad ja pričam? A pitajte Dragana Đilasa, da li je ikada rekao bilo šta osim aplauz i bravo za to da se mi davimo u Savi. Pitajte Zorana Lutovca, koji je sedao tad pored njega. E, pa ja vam sada kažem, pošto vi očigledno smatrate da je izgleda dobro kad se mi davimo u Savi, da tu nema šta da se pita. Da je to sve u redu. Ako neko tome aplaudira, to je potpuno ispravno.
To je potpuno ispravno, treba ovacije da dobije čovek verovatno. Onda vi uzmite lepo, pa pitajte te vaše istomišljenike, koji takođe smatraju da je to dobro i lepo, koji tome aplaudiraju, koji za to viču bravo. Zašto im je to lepo i bravo, a zašto im nije lepo i bravo kada neko drugi pominje njih ili neku drugu reku? Mi vam lepo kažemo, ljudi, to je isto i tu ništa pametno nema. Dakle, što se tiče principa, baš kao što su u stanju da besomučno lažu, a onda sami pozovu novinare. Pazite, sami, Dragan Đilas pozove novinare na konferenciju za štampu da objasni koliko je lagao. Koliko je lagao on, koliko je lagao ovaj njegov Marko Bastać kese. Jel znate ko je to? Mene fascinira kako je Marko Bastać u stanju da nekome navuče kesu na glavu i da ga muči. Pitate me ko je čime fasciniran. Ja vam kažem, za mene je neverovatno. Za mene je prosto neverovatno da Marko Bastać u stanju da nekome kesu navuče na glavu zbog toga što mu je ovaj, šta beše, kovertu jednu zaturio. Ja ne mogu da vas čujem kada tako vičete. Vičete u glas sa mnom dok pokušavam da vam odgovorim na pitanje. Dakle, nemojte da vičete u glas sa mnom kad pokušavam na pitanje pristojno da vam odgovorim. Ja ne znam stvarno šta je problem u tome kad ja vas uvek saslušam. Vi postavite pitanje, sačekam da završite sve i onda pitam, jel imate slobodno još šta? Slobodno, dajte sve. E, i postavili ste pitanje i ja sad pokušavam da vam odgovorim. A vi se uporno sa mnom svađate, ne date mi da odgovor završim nijedan. Evo, opet pričate sa mnom u glas. A opet pričate sa mnom u glas. Ja ne znam šta je problem. Ja ne znam šta je problem sa tim da dozvolite da ja svoj odgovor na vaše pitanje završim. Ja mislim da strpljenje u principu nije loša stvar, da je strpljenje vrlina. Tako da neću ja imati nikako loše mišljenje o vama ako to strpljenje bar jednom danas pokažete. Naprotiv, ja mogu samo više da vas cenim. Dakle, kad me pitate šta mene fascinira. Mene fascinira, naravno, pored toga što je Dragan Đilas 619 miliona evra zgrnuo na račune svojih firmi. Ja mislim da je to zaista fascinantno. Ja mislim da je to zaista fascinantno zato što ja ne mogu da se setim nijednog jedinog primjera da je to još nekome za rukom pošlo. Jer vi znate neki drugi primjer u Srbiji, i ne mora u Srbiji, nek bude u nekoj drugoj državi, da je nekome za rukom pošlo da dok obavlja najviše javne funkcije, njegove firme zarade 619 miliona evra. I pošto mnogo vole da pričaju o sukobu interesa, o trgovini uticajem. Da li vi znate nešto što je indikativnije u smislu trgovine uticajem ili sukoba interesa? Od situacije da ste, kao što je Dragan Đilas bio, ili ministar, ili je gradonačelnik, a u isto vreme, dok te funkcije obavlja, da je sve i sja u vladajućoj demokratskoj stranci, a u isto vreme da je vlasnik medija i u isto vreme da je vlasnik kompanija koje služe za trgovinu reklamnim sekundama u medijima. Ja mislim da takvog slučaja nema. Vi, naravno, ako ikada utvrdite da postoji još jedan takav, ali bojim se da utvrditi nećete, podržavam i ohrabrujem, napravite prilog o tome, napravite priču o tome, da vidimo kako je to moguće da se izgleda samo u Srbiji tako nešto dogodilo. Dakle, to su stvari koje su zaista fascinantne. Ja sam sa mnogo vaših kolega razgovarao iz sveta i niko ni za kakav sličan slučaj, ne zna, niko čuo nije. To je, recimo, jedna od stvari koje me fasciniraju. A druga stvar koja me fascinira, to je, recimo, da ovaj Bastać, Đilasova desna ruka za grad Beograd, ima kuma, reč je o čoveku, sigurno ste upoznati sa tom pričom, pošto vidim da to sve pažljivo pratite, koji se preziva Lešnjak. On mu je bio najbliži saradnik u veću opštine Stari grad. I bio je njegov najbliži saradnik sve do trenutka kada je, kako kaže ovaj Lešnjak, izgleda neku kovertu zaturio. Krenuo da donese kovertu, kako je to Lešnjak objasnio, od nelegalne gradnje ili kakvog reketa, Marku Bastaću. Ali izgleda tu kovertu negde zaturio. Tako je to Lešnjak objasnio. I šta je onda radio Marko Bastać? Ja vam odgovaram šta mene fascinira. Mene fascinira da je moguće da neko uzme i drugom čoveku navuče kesu na glavu i da ga muči. Da ga bije, kako je to Lešnjak objasnio, a zaista nije realno da čovek takve stvari slaže. Dakle, to je dovoljno neprijatno da to niko ne bi mogao da govori za sebe i da slaže. Da ga tuče vijaču i ga na taj način muči satima. I za mene je fascinantno koliko je to očigledan primer. Šta bi ti ljudi i taj Marko Bastać
i onaj Miljuš što je palio knjige, pa ono kad je Đilas tako pozvao medije da im prizna da su lagali i da kaže jesmo, mi smo palili, evo tu je Branko, šta bi oni sa tim Đilasom i ovim njihovim dverašima radili svim drugim ljudima u ovoj zemlji? Dakle, kad oni pričaju da hoće druge ljude da biju, čuli ste to sigurno, vidim da sve pratite, to je dobro, da oni hoće nas da biju, da nas treba tući. Kad oni kažu da mi treba da se davimo u Savi, toga niste mogli da se setite, ali sam vas podsjetio, vidim da se sad sećate. Dakle, da li je to ono što je njihova poruka svim građanima Srbije, koji se sa njima na bilo koji način ne slažu? Danas prema ljudima koji su funkcioneri ili istaknuta lica Srpske napredne stranke na bilo koji način, čak i članovi najobičniji, a sutra, verovatno, svim ljudima koji se u Srbiji ne slažu sa njima, njihovim sebičnim pogledom na svet i njihovom nezajažljivom potrebom da očigledno na vlasti budu po svaku cenu i da se samo besomučno bogate. Dakle, mene te stvari pre svega fasciniraju. Na šta su sve ti ljudi spremni, koliko su samo u stanju pre svega da lažu, sami sebe dovode u situaciju da posle moraju da se vade, pa na nekim smešnim konferencijama za štampu objašnjavaju, pa dobro, jesmo mi lagali, nije to tako bilo. Ali znate što smo mi lagali? Mi smo lagali zato što vi nas niste lepo pitali. Da ste vi nas lepo pitali šta je to tad bilo, mi bi sve lepo priznali. Dakle, to su neverovatne stvari. I ti ljudi misle da će takvim ponašanjem nešto u Srbiji postići. Mene to takođe fascinira. Dakle, mene fascinira da nisu u stanju da shvate. Time se obraćaju samo onom delu ljudi, delu građana kom su takve stvari prihvatljive. Ali znate koji je to procenat ljudi u bilo kom društvu? I nije Srbija u tom smislu nikakav izuzetak. A to je toliko mali procenat ljudi koje takve stvari voli, koji to nasilje hoće da podrži, da to cenzusu ne može da se nada nikad. Pa vi kad pogledate, uradili su njihovi ljudi istraživanja među njihovim sledbenicima, među ljudima koji dolaze na ove Đilasove proteste, sad ih ima 100 u vrh glave, mislim da se to subotom organizuje, i napravili anketu. Koga podržavate? Pa sve ove najekstremnije među njima. Što Đilasa, što Dveri, što ove Jeremićeve, što pričaju da treba da nas tuku ljudi. Podržava po 2%. Ali pazite, ne 2% u Srbiji, nego po 2% među tih njihovih stotinu koliko se okupilo. I to vam je jasan pokazatelj na šta oni sebe spuštaju, na koji nivo sebe svode i kako se to posle nada da će u Srbiji cenzus da pređe. Eto, mene zaista ta politička logika fascinira. Ali znate šta? Njihova politička sudbina, koja očigledno nije ni malo blistava, to je jedna stvar. Ono što je mnogo opasnije, ono što je mnogo važnije, to su ovakve stvari. Dakle, otvoreno nasilje, kad se usmerava prema drugim ljudima, to je apsolutno neprihvatljivo. I ne pravi nekakvu posebnu razliku da li ovo radi ekstremista koji nema troje sledbenika u svojoj zgradi, ili neko iza koga stoji 3% stanovnika Srbije. Nikakvu to razliku ne pravi. Ovo je apsolutno neprihvatljivo. Ovo je nešto što nije normalno, nije ljudski, nešto što nije civilizovan. Sretali su se, videli ste to sigurno prethodnih dana, sa raznim predstavnicima što Evropskog parlamenta, što drugih administracija iz zapadnih zemalja. I ovakvim stvarima su također razgovarali. Ovo u svetu ne razume niko. Dakle, kada kažu ljudi iz Evropskog parlamenta, mi ne razumemo šta znači primaš platu u Skupštini, a nećeš u Skupštinu da dolaziš. Šta znači zalažem se za demokratiju, ali neću da idem u predstavnički dom gde treba ljudi koji po demokratskim principima zastupaju druge ljude, njihovo mišljenje zagovaraju. Oni kažu mi to ne razumemo. Također ne razumeju ovakva sredstva i ovakve metode. Dakle, pitali ste me šta me fascinira. Pitali ste me... Za njega ne znam ko je, ali pitali ste me šta me fascinira, tako je. Ne znam ko vam je taj čovjek. Šta da vam pokažem? Pa ovde ima 10 ljudi, ko vam je taj? Ja vam lepo pričam, ja ne znam ko vam je taj čovjek. A jel to ima veze sa pričom Marinike Tepić? Pa dobro, samo mi objasnite da ja razumem. Da ja razumem što me to pitate. Dakle, objasnite mi samo... Jel to ima veze sa pričom Marinike Tepić? Nemate, dobro. Evo, onda ću ja vama da objasnim. Pošto pretpostavljam da je reč o priči Marinike Tepić. Ja sam sve lepo rekao. To vam je priča iz tabloida Milovana Brkića.
Vi niste hteli da mi verujete. Niste hteli da mi verujete. Više volite da verujete Miši Brkiću. Svaka vam čast. Ja mislim da je to odličan pokazatelj. To je odličan pokazatelj i vašeg odnosa prema istini, prema tome da treba da se ljudi bave ozbiljnim stvarima, ali i prema profesiji. Ja mislim da je to odličan pokazatelj vašeg odnosa prema novinarskoj profesiji. Evo, ovo bi trebalo da je broj, čini mi se, 451. Te stvari koje je pričala Marinika Tepić, u tom broju magazina Tabloid se nalazi. I sad ako ćete vi meni da objasnite da je to relevantan izvor informacija, ma ne, smešno mi je kada se neko verovatno smatra za ozbiljnog novinara, predstavnika ozbiljnog medija, a Milovanu Brkiću, koji se na sudu poziva na neuračunljivost, kada ga neko zbog njegovih laži na sud odvede, veruje. Meni je to smešno. Meni je, recimo, potpuno normalno, potpuno mi je logično da ovakvim stvarima veruje da se njima služi Marinika Tepić. Čuli ste o kakvim je ljudima reč, čuli ste o kakvim je ljudskim kvalitetima pre svega tu reč i meni se to sve potpuno slaže. Meni se tu potpuno slaže, ja mislim da su Milovan Brkić i Dragan Đilas i Marinika Tepić, baš kao i ovi Miljuš, Bastać i ostali, svi ko jaje jajetu. I ja mislim da je potpuno normalno, pristojno i logično da se oni međusobno slažu. Samo znate šta vam je to? To vam je onaj deo Srbije o kom sam ja pričao malo pre. To je toliko mali procenat ljudi, da je zaista pitanje da li se tako nešto uopšte procentima meri. I kad me pitate šta mi je smešno, meni je smešno da bilo ko je ozbiljan, zreo čovek, te stvari, te izvore, tretira kao nešto ozbiljno i relevantno. A ja vidim da vi to radite, i eto, prosto nemojte zameriti, nisam mogao da odolim da se ne nasmejem. Ima tu stvari koje, samo da znate, nisu ni najmanje smešne. Ja sam vam pričao kakve su sve gadosti na račun Aleksandra Vučića ti ljudi iz tog tabloida pisali. Taj Milovan Brkić i taj Višekruna. Što, pogledajte to sami, nemojte ja da vas učim posle. Odete lepo na YouTube, nađete emisiju koju vodi, čini mi se, neki čovek iz Amerike. Preko interneta nalazi sagovornike, pa valjda preko Skype-a pričaju. I tako ih intervjuiš. I tog je Višekrunu intervjuisao nedavno, pokazali mi ljudi. Kaže, vidi, ovaj se hvali da Marinika priča njegove priče. Ja rekao, daj da vidim o čemu je reč. Kaže, taj Višekruna, čovek iz tabloida, iz Brkićevog magazina Tabloid. Dakle, oni koji najgore bljuvotine o Aleksandru Vučiću pišu. On se hvali, ej, pa ovo što Marinika priča, pa to su naše reči, to su moji tekstovi, pa to je fenomenalno. Kaže, do duše nije baš taze, to sam pisao pre 2 ili 3 godine, ali šta ima veze? Najvažnije u celoj priči je da su to naši tekstovi, naši materijali i nama je danas srce puno. I danas ovi što mrze Aleksandra Vučića, žele smrti njegovoj deci, kao što smo mi pisali, kaže, svi se sa nama slažu i sa našim se tekstovima služe. I oni su ljudi oduševljeni, oni su inspiracija svim onim ljudima koji mrze. A meni je, moram da priznam, pomalo čudno, kada neko ozbiljan može sa takvim stvarima na bilo koji način da se složi. Da smatra da su ozbiljne, da smatra da su relevantne, da su nešto što pristojan čovek treba da tretira kao vredno poštovanja na bilo koji način. Ali oni sami kažu, to je iz njihove kuhinje, oni sami kažu, ovi iz tabloida, to je naše blato. Znači, to što sada Marinika Tepić baca, a što vi pitate, a vi baš to pitate, oni sami kažu, ti iz tabloida, to je naše blato. I pošto oni kažu da je to njihovo blato, ja mislim da samo mogu da se sa njima složim. Ja mogu samo da se sa njima složim, šta da vam kažem. Vi ako smatrate da je to blato lepo, fino, korisno, slobodno vi to pričajte, pišite, pravite emisije o tome. Ali samo budite svesni šta vam je to. I budite pošteni da kažete ljudima kojima se obraćate, kažete svojim gledaocima, mi smo sada ovu priču uzeli iz, pa lepo kažete, magazina Tabloid, broj taj i taj, iz te i te godine. Dakle, nemojte da pričate, to je sad nešto što smo mi otkrili ili, kako ovi kažu, uzbunjivači nam javili. Znate ko je uzbunjivač Marinike Tepić? Milovan Brkić. Znate ko je drugi uzbunjivač Marinike Tepić? Višekruna, onaj, kako se zove, ali Đorđe. Znate ko su im treći i četvrti uzbunjivači? Ljudi iz obskurnog medija, ma kakvi članovi?
nemojte ste smešni. Kakvi članovi Srpske napredne stranke? Marinika Tepić, slušajte, ako vi znate da je Marinika Tepić bila i u Srpskoj naprednoj stranci, mene ste iznenadili. Ja znam da je bila u 6 ili 7 stranaka, jel tako beše bilo? Mislim da je bila u pet. U koliko je bila Marinika? 5. Ajde da mi pomognete da se prisetim, ja sad ne mogu to sve da zapamtim. Beše u LDP-u počela, jel tako? Pa u Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Pa je onda odatle otišla u tabor Saše Jankovića. To se sad verovatno broji zato što je čovek tad imao svoju političku organizaciju u osnivanju. Oni ne vole da se to zove stranka, ali to je to. Pa je onda bila kod Zorana Živkovića u stranci, ali tako? Potpisivala mu se kao član predsedništva. Pa u klubu samostalaca, ne znam šta to znači i kako se zove, ali mislim da postoji i dalje, da im je i dalje formalno član. Pa u stranci kod Dragana Đilas, trenutno. I sad vi kažete šta, da je bilo u Srpskoj naprednoj stranci? Jeste vi to rekli? Ko je to rekao? Vi ste to rekli. E, pošto ne znate šta pričate, nije važno. Neću ja da vam uzmem za zlo. Ja ne znam da je Marinika Tepić bila kod nas. Iznenadio bi me taj podatak. Ja mislim da taj podatak nije tačan. Ali i ovo što je promenilo umeđu vremenu, verujte mi, više nego dovoljno. Stvarno joj ne treba ništa više, ne treba joj novih ni 5 ni 10 stranaka da bi imala bogatu, ovako vrlo živopisnu političku biografiju. Ja mislim da je to dovoljno bogato da može samo da se pohvali. E, a što se tiče ovih stvari koje su plod mašte, prljave i pokvarene mašte Milovana Brkića, da vam kažem nešto. Kad god se ovakvim stvarima bavite, nije sporno da vi te stvari obelodanite. Nije sporno da, pa evo samo da dovršim pitanje, dakle, nije sporno da vi ove stvari obelodanite. Ja čak mislim da je dobro ljude upoznati sa tim kakvi ljudi postoje i kakve su sve gadosti odvratne, vulgarne, ali nažalost i odvratne u smislu pretnji na račun Aleksandra Vučića, ljudi Srpske napredne stranke u stranju da sroče i napišu. Ja mislim da to ljudi treba da znaju. Ali budite toliko korektni i profesionalni da ljudima kažete, izvor za to je Milovan Brkić, Nenad Đorđe, kako se zove taj Višekruna, magazin, tabloid, boj, taj i taj. E, samo objasnite ljudima o čemu se radi. I ako nekome nije jasno, mada ja verujem da su mnogi za njih čuli, vi im objasnite. To su oni, moram da vam kažem, ja ne volim teške reči te vrste, ali to su oni bolesni ljudi, koji su bili u stanju da pišu da je Aleksandar Vučić ubio sopstveno dete. E, kad ljudima objasnite na taj način, onda ti vaši slušaoci, gledaoci sve razumeju. I potpuno im je jasno o kakvim je tu ljudima reč i koliko treba verovati bilo čemu što ti ljudi kažu ili napišu. Evo, samo budite toliko profesionalni, pa pokažite koji je to nivo ozbiljnosti. Jesmo se ovo dogovorili, hoćete to da uradite? Dobro, znam ja da vi nećete. Jeste imali vi još neko pitanje? Vi čekate dugo. Jeste. Ne mogu da vam kažem da sam svaki od slučajeva u kojima se taj čovek pominje pratio do samog kraja, ali ono što ljudi generalno znaju, što je manir u postupanju kada to do suda dođe, to je da čovek tera sve do samog kraja. I kad dođe do toga da bude na kraju osuđen, on izvadi papir i kaže, ja imam crno na belo da ja nisam zdrav čovek i zbog toga ne mogu da snosim nikakvu odgovornost. I to je nešto što se dešava stalno. I to je prosto način kako ti koji te gadosti pišu funkcionišu i zbog čega su komotni da te stvari rade konstantno. Ali to vam je s druge strane osnovni razlog. Zašto svi znaju o čemu je reč? Zašto svi znaju o kakvim je reč? I zašto je to nešto što pristojan čovek uopšte ne želi da čita? A ponajmanje da tome veruje. A ponajmanje da od toga ko ovi Đilasovi pravi spektakl i kao neka velika saznanja. Ljudi, to je to. To je na nivou onoga koji je u stanju da bez ikakve odgovornosti, bez trunke odgovornosti, ljude blati, ljudima preti, izgovara najodvratnije stvari jer zna da će na kraju da stavi ruku u džep, izvuče papir koji ga lišava odgovornosti i da mirno ode kući. To vam je taj nivo. I prosto treba biti do kraja pošten. Reći, eto, to su ti takvi ljudi napisali, pa ko želi, nek veruje. Možda ima nekih ljudi koji to žele da veruju. Verovatno ima. Ja pretpostavljam da možda neko to uzme i kupi. Da je spreman neki novac, neki dinar da te stvari čita. Ima, kao što sam vam rekao, u svakom društvu čudnih ljudi.
ekstremnih po nekim svojim ukusima, koje to prosto zabavlja ili hrani i koji to žele. Ali nije logično, nije razumno pretpostavljati da je većinska Srbija tako. Ja sam siguran da je većinska Srbija zemlja pristojnog naroda. Naroda koji sa takvim stvarima nema ništa. Koji kad za ovo čuje samo odmahne rukom i kaže pusti me toga. I to je, ja mislim, dobar pokazatelj gde je ko danas na političkoj sceni u Srbiji. Kad vam ovi Đilasovi takvim stvarima mašu, vi sami pogledajte onda sa čim se poistovećuju. Sami pogledajte šta je to sa čim oni kažu mi smo jednaki. Dragan Đilas, Marinika Tepić, ovaj Bastać što navlači ljudima kese na glavu, Miljuš što pravi nacističke lomače za knjige, Obradović i njegovi Ljotićevci, oni su rešili da sebe poistovete sa tim i da kažu mi smo s ovim jednaki. Niko ih nije terao da to rade, niko im nije društvo birao, niko im nije vrednosti diktirao. Oni su sami rekli, mi smo to. Ajde, hoćemo još jedno pa da krenemo polako. Sednica je već počela, pauza je završena. Jeste vi imali neko? Vidim da ste mahali. Da, ja sam vam tada rekao, u nasilju koje se dešava političkim predstavnicima Srpske napredne stranke i ministrima, ali i narodnim poslanicima, mi sve vreme prepoznajemo taj obrazac, te stalno iznova generisane mržnje i histerije i poziva na nasilje. Na nasilje koje treba da se dešava nam. I tada sam vam rekao, tada su takođe tu vrstu atmosfere nasilja generisali isti ljudi. Dakle, iz krugova Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Boška Obradovića, njihovih sledbenika. Mi smo tada, baš tih dana, slušali poruke, ove treba juriti motkama po ulicama, ovima treba pokazati. Sam Srbislav Filipović je od očigledno simpatizera, aktivista ovih Đilasa i Dveri, dobio poruke. Dakle, ljudi koji otvoreno pokazuju da su njihovi simpatizeri. Srbislav Filipović je dobijao, baš u to vreme vam pričam, u vreme kad se to dogodilo, on je dobijao poruke, to je bilo zimus, sećam se ja toga dobro, dobio je poruke, sada, kada naša šetnja dođe do vas, gotovi ste. Ali da vam kažem nešto, nije pre, šta vi kažete, 5 godina? Nije pre 5 godina bila ta njihova šetnja. Ne. Znači, nije njihova šetnja bila pre par godina. Njihova šetnja je bila zimus, a što vi meni nikada ne dozvolite da ja lepo odgovorim? Vi postavite jedno pitanje, ja pokušavam da vam odgovorim, ne znam da li drugi put dođem do daha da završim rečenicu treću ili četvrtu, vi opet krećete, pričate sa mnom u glas, mislim, ne vidim razlog. Dakle, pitali ste me nešto, ja želim da vam odgovorim, jer vidite da nikakav problem nemamo. Celu smo pauzu proveli ovde sa vama. I odgovaramo vam na svako pitanje. I evo, počela je već rasprava. Ja bi sada trebalo zapravo da odem da nastavimo raspravu, jer ja nisam kao Marinika Tepić i Boško Obradović, koji primaju platu, a ne pada im na pamet da uđu u salu kada je rasprava u toku. Sad je rasprava već počela, trebalo bi da nastavimo tamo. Ja vama ukazujem poštovanje, iako vi sebe očigledno poistovećujete sa tabloidom i Brkićem. Ali ja vam svakako ukazujem poštovanje i tu smo sa vama, kao što vidite, celog dana i odgovaramo vam na svako pitanje. Na svako vam pitanje pristojno odgovaram, a vi meni uporno upadate u reč. Vi meni uporno upadate u reč i što ponavljate opet istu stvar za koju sam vam rekao da ne znam? Pa što ponavljate istu stvar? Dakle, pitali ste me šta je bilo sa slučajem auta gospodina Filipovića. Pa nisam, ne date mi. Ja počnem da odgovaram, vi mi upadate u reč, pričate nešto, ja vas uopšte ne mogu da čujem kad tako pričate. Ja vas uopšte ne mogu da čujem kad tako pričate, što nećete da sačekate da ja, što nećete da sačekate da završim odgovor na vaše pitanje, kao što smo milion puta radili do sada. Pitate nešto, odgovori vam se, zadovoljni ste, niste zadovoljni, šta da vam kažem, se la vi, svako od nas mora da živi sa tim. Ali što mi ne dozvolite da ja lepo završim ono što ste me sami pitali? Nisam vas ja terao da vi mene pitate šta je bilo zimus. Sad me terate da idem na sednicu. Dobro, ništa, onda da završim poslednju stvar. Znači, što se toga tiče, rekli smo vam to još tada. Izvesno je da će naš kolega Filipović sam snositi svu štetu, što je na kraju i uradio, jer, nažalost, nikakvih dodatnih saznanja o tome šta se dogodilo, odnosno ko je to neposredno izvršio, bilo nije. Ali kao što vidite,
nije bilo nikakvih novih saznanja, ali kao što vidite, to je neka vrsta pravila. To je neka vrsta pravila. Kada je bilo šta loše usmereno na račun Srpske napredne stranke ili ljudi iz nje, vas to, kažemo, u principu malo zanima, niste nikada našli za shodno da osudite to da se ljudi Srpske napredne stranke dave u Savi. Evo i sad kad vas na to podsjetim, vi kažete nema to veze, bitno je nešto drugo. Ja vam kažem, Dragan Đilas, to me aplaudirao, nikada ga niste pitali, zašto čoveče to podržavaš? Vi kažete, neću ja ni da ga pitam, šta ima ja da ga pitam? Sve to lepo razumete. Ja kažem, sedeo je pored ovoga dok to izgovara, a pored Đilasa sedeo Lutovac. I ni jednog ni drugog pitali niste. Zašto ovamo kažete, nas to ugrožava, to je strašno, a to isto, identično, kad čovek u vašem prisustvu izgovara na račun Srpske napredne stranke, ne osuđujete uopšte. Ne kažete mu to nije dobro. Dakle, oni uzmu i aplaudiraju. Molim vas, nemojte vikati, nema potrebe dobro, da viče. Nek viče, nek viče. Nema potrebe da viče. Dobro, nek viče. Strašno. Neka, pusti Sandra. Ja sam navikao da oni stalno viču, da je to stalno neka histerija. Doduše, ovom nivou nepristojnosti se nisam nadao, ali, kao što rekao, ništa što me iznenađuje. Ništa što me iznenađuje. Šteta je što je tako. Bilo bi bolje da je drugačije, ali šta da vam kažem. U svakom slučaju, vas te stvari očigledno ne zanimaju, ali ne zbog vas ili nas, nego zbog građana ove zemlje. Ja mislim da je naša obaveza da o tim stvarima javno govorimo, da kažemo svaki put kada se dogode. Svaki put kad se dogode da jasno kažem, dogodilo se to i to, neki neće da osude, misle da je to dobro ispravno, neka im jalalo, to je njihova stvar. Ali treba ljudi da znaju. Ali treba ljudi da znaju šta se dogodilo. Tako je, kako je kolega Filipović snosio tada troškove potpuno sam, tako su, ja verujem, i mnogi drugi ljudi čija je imovina stradala. A da vas podsjetim, bilo je više razbijenih, demoliranih automobila ispred Radio Televizije Srbije onu noć kada su Boško Obradović i Dragan Đilas predvodili horodu koja je upala na RTS. Ja mislim da su i oni isto svi platili štetu na svojim automobilima, da to niko nije nadoknadio od onih koji su ljude koji su upali na Radioteleviziju Srbije predvodili. Ja koliko znam, možda grešim, možda vi imate bolju informaciju, sve su to ljudi koji su vlasnici automobila platili sami. Dakle, to vam je, kako je neistina da su razbijeni automobili? Kako je neistina? Pa jeste videli snimke? Pa imali ste snimke. Ja mislim da je čak i vaša televizija pravila izveštaj sa lica mesta. Jeste videli na tim snimcima, ajde samo budite malo pristojni, dakle, jeste videli na tim snimcima kako razbijaju ulazna vrata? Ja mislim da se to čak i u krupnom kadru vidi, čuje se i kako staklo puca. Pa onda uleću kroz ta vrata. I dok trče kroz one hodnike, imate kadrove uništenog inventara, ja mislim i oštećenih zidova i nameštaja, a onda se taj prilog završava kadrovima uništenih automobila. Ispred samog RTS. Pa ja kažem, ne znam čiji je prilog, možda je vaš. Stvarno ne znam. Ne, ali zaista, ako je vaš, nemam ništa protiv. Ali mene čudi da vi kažete to je vaš prilog, a vi za to niste čuli. Mene zaista čudi da vi na vašem prilogu, kažete sada je vaš, niste videli razorene automobile, pa me sad još pitate zašto to pričam, a nije istina. Znate šta ja mislim? Ja mislim da bi trebalo mnogo pažljivije da gledate svoje priloge i da bi trebalo da pažljivije analizirate šta se sve dogodilo na događajima koje ste sami zabeležili. A da se mnogo manje bavite promocijom sadržaja jednog Milovana Brkića i jednog tabloida. E, pošto ću da vas poslušam kad ste me terali da idem na sednicu sada, hvala vam puno što ste bili na našoj konferenciji za štampu. I dođite ponovo obavezno. Prijetno.